Eto tako, čuli smo jednu dvojku ili dvojka? Dvojka. Jeste, dvojka, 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 trojka. A imamo već nekog na vezi. Dobroveče. Halo, pa ja već čekam, evo sad sam ja. Dobroveče. E, evo sad, evo me. Pa i mi smo tu, izvolite. Evo, ja bi se tjela, ja... E, a to vi sa mnom pričate. Da, mi sa vama pričamo, izvolite. Šta biste da čujete? O, mi bi pozdravio našeg velikog prijatelja Čapeta. Od Slađe, Petra i Martine. Rukometašice naše, je li tako? Šta biste da čujete? I može pjesma Niko i neko, da. Niko i neko. Niko i neko za nas i sutra mi je rođendan, pa raspalića se, najjači si. Srećan rođendan, naravno, i s naše strane pozdravlja vas i Čape i pesma za njih. Može muštuluk jedan za vas? Može jedan muštuluk. Srećan rođendan. A još pitaš za mene, a još pitaš za mene.